ti je rastvoriš, staviš preko leđa, ovo, kad ti se spava, ti legneš na nju. Najbolja stvar koju sam ikad vidio i koju nikad nisam, kupio. Nisam znao da to postoji. Šta, baš te čudi, jel da? Pa ne, pa uvek je bilo nešto preče. Ti objasni, ali se čudiš mnogo. Pa... Ovaj... znaš, kad vidiš one neke najneverovatnije kadrove snimljene negde na 5-7 miljada kilometara, i imaju još neke 4 gurtne, i to mi ima jedno 4-5 džepova, i veruj mi da sve stane i nikad ništa ne izgubiš. A da sedneš na njima, da klekneš na nju. A si vidio ovako u... Naravno da sam je vidio vidio, zato što ko drži do sebe, kad vidiš ono da, da piše ono CSA, direktor fotografije pa CSA. Znači, garantujem ti da, jer, na primjer, sve gde sam ja bio, gde sam se popeo, imam milione i milione na gore puno kadrova, ali ti kadrovi drhte, tresu se i mogu tetki da ih pokazujem ako je tetka spremna da gleda. Onako bi svaki košta po 2-3 hiljade dolara mogo bi da ga prodam da sam to uradio na, na vreme. Veriš da. I niko, svi kaže da će da napred. I niko nije napred. Ma nema. I čovjek lepo kaže, ljudi, džabe pravite. Džabe pravite, mnogo jeftina, ne prodajem, ne pravim, ono, zato što... snimate li Australijan? Da, da. Dobar ti ugodan. Čekaj, kako je u prodaju? Pravi za prodaju? Ma, kod njega se kupi, brate. Aha. Ono, pošalješ mu pismo, lepo, dobar dan, dobar dan. Ja želim da kupim vaš torb. Your bitch. Imam, da, kako ti kažem, pritom stoji uz sve. Ima neku usranu brown boju. A, znaš, a to, ono, za avion, kad, za voz, za ovo, sa sve kamerom, onako, samo uđeš i legneš, legneš na nju. A cijela fora, ona ima ovako nešto. I ti nju sad kad nabiješ dole, ona kamera stegne ovako i mikron se ne pomeri u odnosu na ono što si ti stavio na stenu. Pa je teška. Hoćeš da zaglaviš, ode, ma jo, opasač malo, malo dorici. Švenkoviš bez problema. E pa sad. Dobro. A staviš na auto, okay. Zakačiš onim gurtnama, staviš kameru i voze 100 na sat, neće pati. Dobro. Na biciklu, na... I potpuno amortizuje i velike, i male, i sitne šejkove. Svaka mu čast. A gdje si vidio? Mislim... U Hollywoodu želim. Nisam znao to što vidim. U Hollywoodu. Ko ova Holly mantra što sam malo tu pričao. Kakav čovječ. Godinama ne znam šta da radim. Ti imaš sad te fenomenalno stare, stare objektive koje kad stavljaš na nova tela. Specijalno tela koje imaju distance kanone, nikone. Ti staviš 1-4 objektiva, ali ono, ono, sve ti gori. I puno bokeh. Zašto? Zato što ti treba polarizacija ND. E sad ti ne možeš tu polarizaciju ND da stavljaš od ozgo napred. Da. Sate da potrošiš. On je napravio distance. Koji je iza. Ne. I unutra ima jedan polarizacioni i ozbiljan ND. Da. Iz tri verzije. Sad ti ubaćeš ono, 1, 2, 3, ko što svakad nikad nisi više od 3 ND-a, 3 gustine ND-a koristio. A preko toga ima polarizator. Imaš točkić. I ti pomeranjem tog točkića, njemu namestiš onu količinu polarizacije koju ti namestiš blendu koju hoćeš. Stikaš na 1.4. Jer šta je problem? Kad njega pustiš na 1.4 svojim novim čipom, njemu to sve... Vrište. I on ti dobar samo kad si ti u Twilightu. Da. Ali ovde kad mu namestiš ono, on, gledao sam snimke, celu noć sam jednu ostao i zove se Holy Mantra, taj... prst. Uređaj. I ima još španci neke napravi.
popularni zato koje uvijek brate. Ti nemaš pare nikada da kupiš toliko količinu filtera. On, brate, ovako. Da sad na njemu pozadi ima za 50 dvojku, za 30 dvojku, za 20 dvojku, šta ti treba, i dva su. Znači, dva NDA, ali su polarizovani, imaju po 12-15 kotova. I ti pomeranjem na drugu stranu otkloniš šta god ti dobiješ onu najfiniju blendu koja ti je idealna za tu situaciju pri te, ono, low light, te objektivu. I ništa ljudi ne proizvode sam to. Samo taj filter prave. Da, da, da. To si morao da kupiš 30 Stefana, 12 Rosco, da bi nabutio taj efekt i da nosiš celu toru. On napravio dobru kuticu i kaže ono, kao nije nam se desilo, kao ljudi posle 12-15 godina dođeš kupiti filter ponovo. Vucali ga... Na tuge staze reši. Rokali, da. Da, da. Mi se slikamo se onako da... Neka. Da bismo se slovi mogli. I malo se učinu, malo da... ovoj kameri, pošto je ovo godin dana, tu već još nismo, ono, se videli s njom kako treba.